Izgleda fantastično. Ne znam kako bih uspela bez vas. Da proverimo još jednom da li je sve na svom mestu i veselje može da počne. Čemu ovo služi? U knjizi se spominje kristalno srce kao centralni ukras vašara, pa sam iskoristila čaroliju da napravim jedno od običnog kristala. Bravo, Tvaj! Mislim da smo spremni za otvaranje vašara! Čujte i počujte! Izvinite! Čujte i počujte! Princeza Cadence i princ Shining Armor vas pozivaju na kristalni vašar! Vašar? Šta vašar? Šta je to rekla? Uđite! Hrana i piće su tamo, igre i domaće radenost tamo! Kristalno srce je pozadi, blizu princeze! Izgleda sjajno, jel da? Sigurno sada osjećaš mnogo ljubavi i jedinstva. Hoćeš malo hrane, a? Šta bih htjela? Voćnu pitu kristalnog carstva? Malo kristalnog kukuruza na štapu? Šta je sa ovim ponijima? Dok gledam sve ovo, kao da počinjem da se prisećam. Sećam se stvari od pre kraja. I ja. Kristalno srce! Stvarno ga imaju? Naravno da ga imamo! Ne možeš imati kristalni vašar bez kristalnog srca, jel da? Naravno da ne možeš. Cilj kristalnog vašara jeste da se digne duh kristalnih ponija kako bi svetlo unutar njih hranilo kristalno srce koje će čuvati carstvo. Ja ipak radim u biblioteci. Šta reče o hranjenju srca? Ne mogu da verujem da ste ga pronašli. Kralj Sombra je rekao da ga je sakrio gde ga nikada nećemo naći. Nadam se da je i dalje moćno kao pre. Rolet? Zašto si? Mislim da imamo problem. Nisam znala da kristalno srce radi na taj način. U knjizi nije pisalo o kristalnim ponijima koji napajaju srce. Nedostaje stranica. Kako to nisam primetila? U redu je, Twilight. Twilight!